Dame i gospodo, poštovani prijatelji, čast mi je i zadovoljstvo da u ime Doma kulturi i svoje lično ime mogu sve da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste i ovoga puta došli da zajedno sa nama proslavite našu slavu Svetog Jovana. Oče, nadam se da Dom kulture i dosadašnjim radom je dokazao da se ne, da će poštovati svoju tradiciju, našu srpsku tradiciju, da nećemo raditi te neke programe koji možda ne odgovaraju tim našim nekim vrednostima. Posle ove naše slave mi naravno nastavljamo sa radom. Znate da sledi sajam knjige i grafike, imat ćemo koncerte klasične muzike, imat ćemo puno divnih koncerta i zaista verujem da ćemo ostati na tom putu očuvanja naše tradicije i kulture. Želim svima koji slave današnju slavu, kako vama koji ste ovde, a slavite slavu, tako i onima koji su se javili među vremenu da zbog proslave svoje slave nisu u mogućnosti da dođu, svim radnicima Doma kulture, svim Pirećancima, svim vernicima želim srećnu slavu i da je provedu u zdravlju i veselju i da im tako bude cela godina. A sad izvolite da se poslužimo i da proslavimo Svetog Jovana.